Svega 22% žena je zaposleno u IT sektoru, pokazuju statistički podaci. Zbog toga je u Novom Sadu održana radionica namenjena devojčicama kako bi se u ranoj dobi usmerile ka ovim profesijama. IT kompanija Bright Marbles održala je radionicu za devojčice uzrasta od 4. do 8. razreda pod nazivom Uvod u programiranje u Scratchu. Došla sam u radionicu da bi probala da neke stvari koje zamislim uspijem da programiram i da naučim nešto novo, naravno. Pa došla sam zato što želim malo da vežbam i već sam radila u Scratchu u školi. Volim informatiku i dosta sam radila u Scratchu prošle godine, pa bi voljela samo da proširim svoje znanje u Scratchu. Kako bi bile deo ove radionice, devojčicama je potrebno znanje iz informatike i matematike, koje stiču u školi, ali i osnovno znanje engleskog jezika. Zamišljeno da imamo tri neka kao školska časa na kojima ćemo se u prvom delu upoznati sa nekom opštom teorijom programiranja, neke osnovne stvari, pojmove da naučimo. Posle ćemo praviti jednu igricu koristeći programski jezik koji se zove Scratch, koji je namenjen baš za decu i za mlade ljude i za uopšte ljude koji nemaju nikakvog iskustva sa programiranjem, a žele da se u tome oprobaju. Organizatori poručuju da su primetili trend porasta interesovanja devojčica za ove oblasti, ali kako kažu i dalje je taj broj nedovoljan. Ideja za ovu radionicu se nekako rodila kada smo pogledali podatke Republičkog zavoda za statistiku da negde u oblasti nauke i inženjerstva žene čine samo jednu petinu do jednu četvrtinu zaposlenih u tom sektoru i to su dve oblasti. Naša ideja jeste da ovom radionicom podstaknemo devojčice da se više uključuju u tu neku jedan deo oblasti inženjerstva, to je programiranje. S obzirom na veliko interesovanje devojčica za ovu radionicu, organizatori planiraju u budućnosti još sličnih događaja o kojima možete više saznati na društvenim mrežama ove firme.